Višestruke šampionke Srbije i učesnice Lige šampiona futbolerke Spartaka i Subotice nisu imale milosti u osmini finala Kupa Srbije. Pregazile su Pirotu jedinstvo sa 14-0. Razlika u klasi je ogromna. Naše futbalerke pre svega snagom, ali i u tehničkom i taktičkom delu nisu uspele ozbiljnije da se suprotstave gošćama, koji u svojim redovima imaju nekoliko seniorskih reprezentativki Srbije i futbalerke iz Brazila i Afrike. Izabranicama trenera Miladinovića treba odati priznanje na borbenosti. Nisu se obrukale protiv najtrofejnije ekipe u zemlji. Iz ove lekcije treba izvući pouke. Počeli smo puno toga i jeste, fizičke su jake, starije su, ali vidjet ćemo, trenirat ćemo i nadamo se da će sledeća utakmica protiv njih biti bolja. Protivnik nam nije dozvolio da igramo, vidjeli ste o kakvoj ekipi je reč. Profesionalizam čist, njima čestitam. Sve najbolje im želim u nastavku kupa i sezone. Mi ostaje da radimo i da učimo, što ste rekli, to je lekcija jedna velika za nas. Iz ove utakmice ćemo dosta toga da naučimo. Svojim devojčicama čestitam na borbi i na fer i korektnoj igri. Uglavnom to je to, zadovoljan sam. Kod Spartaka je uz Brazilku Rosu de Souzu blistala reprezentativka Srbije Violeta Slović. Njih dve postigle su po 4 gola. Teže je nešto odbraniti, tako da težimo ka tome da odbranimo šampionsku titulu i da probamo ove godine da osvojimo kup. Mislim da imamo zaista dobar tim ove godine i da ćemo uspjeti u tome. Piroćanka Anastasija Ćirić, koja je zimus prešla u redove Spartaka, nije igrala na ovoj utakmici zbog obaveza u reprezentaciji. Naime, igrala je meč kvalifikacija za evropsko prvenstvo, koje su kadetkinje Srbije izgubile od Švajcarske 3-2. Trenera gostujućeg tima upitali smo kako se Anastasija snašla u Subotici. Ona ima još mnogo da radi, ima još mnogo da napreduje, tako da ima talenat, što je preduslov svih uslova da bi mogla da uspe jednog dana u ovome čime se bavi, ali prosto potrebno je vreme, to je jedan proces i da jednim sistemskim kontinuiranim radom ona podigne te neke parametre koji su za nju važni da bi jednog dana mogla da igra na ozbiljnom nivou. Nadamo se da će ovo iskustvo mnogo značiti fudbalerkama jedinstva. One se već okreću obavezama u prvenstvu, gde će i u drugoj ligi Jug i u razvojnoj ligi Jug pokušati da stignu do prvog mesta i plasiraju se u viši rang takmičenja.